Da, istina je da je priprema zaista ključna. Problem je u stvari što mnogi ljudi ne znaju kako da se pripremaju i onda ono što često rade jeste vežba ispred ogledala i to smo nebrojno puta čuli taj savet, a ja zapravo mislim da taj savet nije baš tako sjajan. Ono što je najbolji način kako treba da se pripremimo je prvo da stavimo na papir ključne poruke. Šta je to što mi želimo da drugi ljudi zapamte iz našeg izlaganja? Dakle, ne to kako izgledam, koliko ću se dopasti drugima, nego koja je poruka koju ja želim da prenesem, jeste da se zapitamo kako će naša ciljna grupa to sve percipirati i videti. Najbolji način za to je da se snimimo telefona. Snimiš se, ispričaš te svoje ključne poruke, onda to pogledaš iz ugla svoje publike i razumeš da li su te poruke tu ili nisu. Ako nisu, nastavljaš da se snimaš sve do trenutka dok to stvarno nije onako upakovano kako treba.